U Beogradu će se u petak, subotu i nedelju održati finalni turnir prvenstva Srbije za kadetkinje u odbojci. Domaćin turnira je Vizura, a jedan od učesnika su i odbojkašice Jedinstvo iz Stare Pazove, koje se uveliko pripremaju za ovo takmičenje, a o očekivanjima trener Vladimir Kapriš kaže. Pa ekipa dobro radi, atmosfera je odlična. Mi smo prvi put da ekipa Jedinstva se kvalifikuje na taj završni turnir među četiri ekipe najbolje u državi. Uz Vizuru, Zvezdu i Tent, mi smo četvrti učesnici, samim tim uspeh je veliki što smo se uopšte pojavili među te četiri ekipe, ali mi ćemo korak dalje, nećemo se zadovoljavamo samim kvalifikovanjem taj finalni turnir, probat ćemo da uradimo šta možemo, šta je u našoj moći, igra svako sa svakim, tri teške utakmice nas čekaju, prva je sa Zvezdom u petak, subota Vizura, nedelja Tent, malo teži raspored, ali šta je tu, daćemo sve od sebe i probati da uzmemo neko od medalja ako je moguće. Ova generacija kadetkinje Jedinstva je po oceni stručnjaka veoma talentovana i od njih se očekuje u budućnosti da budu okosnica prvog tima, s čime se slaže i trener Kapriš. Ima tu dosta talentovane dece, ali talent je mali procenat, znači to je veliki procenat rad, a one su naučene da rade i to je jedina dobra stvar. Sada dve devojke su priključene seniorskom pogonu, to su Aleksandra Kotarac na poziciji libera i Nina Čorta na poziciji primača. Ja se nadam da će već za sljedeću godinu biti veći broj iz te grupe koji će se priključiti seniorskom uzrastu. Inače, finale prvenstva je trebalo da se održi početkom juna, ali je odloženo zbog poplava, a s obzirom da će se igrati u Beogradu, u Jedinstvu očekuju da će njihova ekipa imati i veliku podršku navijača.